koja nije kvazi opozicijona, sve su kvazi opozicijone. Ali nije ova je i patriotska. Patriotska, obavezno na prodaju. Kao što si primetio, svi nacionalisti su se prodali, kogod je mogo. Ovi evropejci, pola-pola. Prodali, recimo, tu su Vesić, Mali, prešli na tamnu stranu, Trivanka, Goca, Čomić, ali ih je ostalo dosta koji se nisu prodali, znaš. Ovi Atlantiđani, ovi... A na koga mislite da je ostalo? Ne, ne, govorim ti ovim... drugosrbijancima. Da, na koga mislite od njih da se nije prodao? Pa ostalo ih je dosta ovde koji se nisu prodali, znaš, personalno, ne kao stranke, oni su naravno kao stranke, da. Ali kao ljudi, kao novinari, kao neki, znaš, oni nisu se prodali, pričaju neku svoju priču. A dobar deo ih se prodao, iznajmio se Vučiću. S druge strane, među patriotima ne mogu sad svetim nikoga ko se nije prodao. Evo, napregnuto razmišljam, svi u srpsku politiku ulaze kao patrioti. Nikad niko nije ušao direktno kao evropejac. Čak i demokratska stranka kada je formirana, ona je ušla kao patriotska stranka. Da, za veliku Srbiju su bili... Ti moraš da javno mnjenje srpsko navinkluješ. Ono je takvo. Kad ga navinkluješ jednom, onda posle okreš ti priču. Pa, Vučić nije davno bilo, istorijski davno bilo, nema 15-20 godina, koliko ima da je teo da seče ruke muslimanima. Ne, to je Vuk, a Vučić je hteo da ubije to muslimanima. Tako, gresi mladosti. Znaš, e, tako da svi patrioti prije i kasnije se prodaju. Međutim, ako hoćeš da znaš šta radi UDBA, ja ne mogu da znam, nisam, nemam dodira sa njima, ali razmisli si ti, UDBAš, da li bi ti pustio da se politička scena formira haotično ili bi ti kontrolisao? Pa da sam UDBAš kontrolisao bi. Samo ti se kaže. I baš bi tako radio, borbe kečera, jedan je... Stavim Nenada Čanka ili nekog, nađemo nekog kvazi izdajnike i nekog kvazi patriotu i onda se njima hajpuje rejting, oni se svađaju, narod navija, opredeljuje se. Ja bi to tako uradio. Ti kad gledaš MMA, patos i krvav. Kad gledaš catch, niko nikad modricu nije imao. E, to ti je srpska politička scena. Dobro si uporedio. Pravo si uporedio, našo catcheri. Ono, nikad niko modricu nije imao. A ovamo gde je stvarni fajt, to je krv po patosu, ono, plivaju po krvi, a ovde toga nema. Ovde svi ono kao držite me da ga ne udavim, znaš i to. Ima jedna zanimljiva stvar koja je zajednička, kako sam ja počeo primećujem ko su ti igrači, to je po toj čuvenoj rečenici gospodin Vučić nije ništa kriv. To je zajedničko, bilo da su izdajnici, bilo da su patriote, bilo da brane Kosovo na Pinku i Happy-u ujutru i popodne, ako treba, bilo da izdaju to isto, gospodin Vučić nije ništa kriv. To sam primetio kogod da je u pitanju, čini mi se po tome da mogu da se prepoznaju ti udbaški igrači. U potonjoj fazi, u prvoj fazi, svi počinju kao protivnici Vučića. Tako ulaze u politički život. Ne njega, sistema, režima, nekih drugih. Oni napadaju režim, sistem. Ne, Aleksandar Vučić ime, Andrej, ovo, Danilo, to se ne izgovara. Onda se to račva u dva pravca. Jedan pravac je evolucija u ljubitelja Aleksandra Vučića ili sistema, nije važno. To je ona linija koju su prešli Bokan i ovaj, znaš, malo po malo su se previnkovali u apologete gospodina Vučića. A počeli su kao protivnici. E, to je jedan primer, takvih ima koliko hoćeš. Sa druge strane, postoji drugi, oni koji evoluiraju od kritike vlasti i sistema, pa onda malo skrenu prema reptilima i Siriusu B. To je prirodni razvoj svih patriota. U jedno ili u drugo. Znaš, zađu tamo iza galaksije i tu pronađu sve što im treba. E, to je prirodni razvoj, što samo pokazuje da se to usmerava. To je nemoguće. Ali, ne usmerava se na silu. Evo ti, ja se ne znamo podrobno. Ja sam siguran te niko nije batino do sad iz UDBE, ni iz policije. Možda privatno, ako ste zakačili oko neke žene ili nešto, to možda. Ali neko da te kinio... Ne, ali imao sam problema. Nisam mogao, tipa, više puta granični prelaz, nisam mogao da pređem po nekoliko sati. Obično nisam neko će baš sad javno do ovoga sada, kad sam bio sam s detetom u Republici Srpskoj, nazad u povratku, 2,5 sata su me držali, nisu hteli ni pretres da rade zapisnik. Ne, samo ti stavi sa strane. Tako nešto. Onda imao sam problem kad sam pokušao auto da registrujem. Dodali su mi još jedan broj na broju motora, kao da je auto nešto nije u redu. Pa dok se proveri. Pa tim, tako, neki administrativnih, ali to drugo ne. Ne.
E, dakle, ako nisi ti prošao kroz to, a očigledno ne maziš režim, nema razloga da mislimo da su i ovi drugi koji hvale gospodina Vučića ili ga kude prošli kroz... To, bile su ponude. Ponude su druga stvar. Ponude je dogovorna stvar. Jedan nudi, drugi prima ili ne prima. Prema tome, to je gotovo pa ugovor. Ne može neko sad se žali kao kupio me Vučić. Ček, što se prodavalo? Kao, vidite, Vučića kupuje glasove za 50 evra. Dakle, zašto? To prodajete glasove. Znaš, niko ti nije tuko da glasaš za nekoga. Moj čale, recimo, s obzirom da je porastao Jugoslavije, onda danas veruje da UDBA zna ko za koga glasa. I da se negde vode evidencije ko za koga glasa. Ja sam prilično uveren da ne idu tako daleko, da ih baš briga ko za koga glasa. Jer, što kaže, ako se izbori dobro pripreme, na njih narod ne mora ni da izlazi. Tako da, ovaj, suštinski, to nije... Ali, da sam ja na mestu, jesi čitao kako upokojiti vampira? Knjigu. Ne. Pukovnik Steinbrecher, pukovnik Gestapoa. To je briljantna priča, najbolja priča o policiji ikada napisana. Borislav Pekić je to napisao. Taj pukovnik Steinbrecher, kamenolomac, jel? Pandur koji neće bije, pukovnik Gestapo koji neće bije, koji voli igru sa ljudima, znaš. I on kaže, dobra policija ne sprečava zločin. Ona ga organizuje i kontroliše. Jer ti zločinom izazivaš sve one koji bi bili kriminalci, izazivaš ih da uđu u kriminal i da ih ti popišeš. Tako, bila je neka grupa 28, svojevremeno Dobrica Ćosić, Mihiz i tako dalje. I sad, oni su okupljali tu neke u Siminoj, pa se posle zvala grupa i Simine. Tu su se okupljali u nekom ateljevu, okupljali su sve protivnike režima. Pazi, mnogi su hapšeni, prebijeni, ali nikada vođe grupe 28. Nikada Mihiz, nikada Dobrica Ćosić. Sad se pitaš zašto? Pa oni su bili mamac da policija vidi ko je protiv režima. E, to dan danas radi. To su čobanske fore, ali to radi. To se isto dešava, znaš, isto se organizuju patriotske stranke, organizuju se građanske stranke, ovo. Pa zafali glas negde, manjak u nekoj opštini, u nekoj skupštini, nije važno. Kupi se poslanik, dva, šta je to problem? Ovde to radi, meni je bilo smešno razgovori da li će Vučić formirati glas u Beogradu. Pata karte, 55-55. Kaže, strašno će mu biti teško kupiti dvojicu moralnih gromada. Može kupiti svih 55. Pa sve moralne gromade se skupila, tamo svi bi rekli neću 200.000 eura. Majku rođenu bi prodao 200.000. Ja sam sedao sa dvojicom poslanika, jedan je bio iz SPS-a, jedan je bio iz Radikala. Davno je to bilo. Početkom... Koja je tad bila cena? Oni bi bili zadovoljni sa 100.000 eura. Oni su računali da tokom svog mandata mogu da zarade oko 50.000. 4 godine, za 4 godine mogu zarade oko 50.000. I onda su računali, danas je to mnogo više, ali onda su bile male poslaničke plate, nisu bile velike, bile su neke druge prinadležnosti. Mislim da ti pričam tamo... To bio je koruptivni deo i tada. 2004. i 2005. godine ti je svako zasedanje odbora bilo 7.000 dnevnica. Pazi, govorim ti o vremenu kada je 7.000 bila ozbiljna para. I ovaj, a oni su svi bili u 2-3 odbora. Jer Skupština ima koliko hoćeš odbora, ono, odbor za plavičastu maglu, za tanane niti, znaš, samo da ih pune dnevnicama, ono. I tada je već poslanik mogao 2004. i 2005. bez muke da nakarika 3.000 evra. Ali ovi su računali da bi za 100.000 zavalili mandat iz prostog razloga što je bolje 100.000 u komadu nego 100.000 za 4 godine, ne znaš da će ovaj tvoj da raspiše nove izbore. Može se skrati mandat, znaš, daj ti 100.000 pa ću mi posle razmišljamo. A oni o tome su pričali veoma racionalno, veoma hladno, ne ono, nego ozbiljno su razmišljali na papiru, na salveti u kafani računamo koliko može dobijem. Kaže, zamisli prosečan mandat 2 godine, koliko ja mogu dobijem za 2 godine, ovde 100.000.